Da, faci de strada. Da. Rubi. Nu, nu știu repacul cu voi. Nemenja še ništa. Samo legneš i kao bear on the road. Kao... Dragi prijatelji, evo, kraj je januara meseca, danas je 31. januar kad ovo snimam i vraćamo se ponovo teka fudbalu. Bila je dosta velika pauza. Kao što znate, prošlogodišnje finale igrano je u standardnom terminu, prva nedelja u julu. Na jesen bilo i drugih događanja što se tiče američkog fudbala. Naša reprezentacija je igrala dve utakmice, igrao se flag, međutim, evo, došlo je vreme da se ponovo vratimo teklu. Odmah na početku hteo bih da kažem da sam dosta puta čuo da je tekal u krizi, da nema puno publike, odnosno da se smanjuje broj gledalaca i u Americi i u Evropi, međutim, čini mi se da nije tako. Evropska liga je imala dosta gledalaca, finalna utakmica je bila jako posećena, preko 30.000 gledalaca. Kao što vidimo i ovo konferencijska dva finala, koleđ finale, puni su bili stadioni, tako da nema zime za američki fudbal. Mi više treba da se okrenemo ono što se događa kod nas. Međutim, nisu dobre vesti. Ova godina prvenstvo kao i uvek počinje u martu mesecu, međutim, evo večeras ovde na treningu sam saznao da još dva kluba, za razliku od prošle godine, neće igrati ove sezone 2024. godine. To su Valjdoksi iz Novog Sada i ekipa iz Bukurešta, tako da će Liga ove godine brojati svega pet klubova. To je prošlogodišnji šampion Wild Boars iz Kragujevca, vice šampioni Vukovi iz Beograda, Kikinda, Požarevac i Plavi Zmajevi. Nažalost, svake godine svedoci smo da se smanjuje liga, a treba da napomenem da je ova 2024. godina tačno 20 godina od kad je počelo takmičenje u Srbiji. To je bilo 2004. godine. U finalu su igrali Wild Boars i SBB Vukovi. Pobedili su Kragujevčani, tako da su ta dva kluba praktično ostala i veliki rivali i do dana današnjeg. Ja se večeras nalazim ovde na stadionu IMR u Rakovici. SBB Vukovi su prvi put izašli na teren sa opremom. Dosta je hladno, pa da vidimo kako je ovaj trening protekao, a posle treninga pričat ću malo i sa, za one koji možda ne znaju, novim trenerom SBB Vukova umesto Ivana Nedeljkovića. Ove godine glavni trener će biti Bojan Kovačević iz Pančeva. Za oni koji malo prate i šta se dešava u okruženju, Bojan je i trener u Rumuniji, a ovo će mu biti prva sezona kao glavni trener u Vukovima. Pa da vidimo malo šta se dešavalo na ovom večerašnjem treningu. Thank you.
Okej, ajmo još jedan. Sad. To je to. Sad te vodu. Završimo na njemu. To je dominantan tekal. Ne da se navalimo na čoveka. Sve okej, okay. Jedna stvar. Defanzivac. Nemoj šafl pa ovde, nego odavde odmah ovde. Angle tackle. Odmah ovde. Hajde. Vozi. Tako je, try for five. Udarac. Bravo, Vanja. Još jedan put. Tako je, udarac, pogled gore. Bane, drugi put, ista greška. Levim ramom udaramo, Bane. Severe, odlično. Odlično. Tako je, bre. To je to! Tako je! Gore pogled, strajo! Spuštaš glavu! Tako je! Sad liči! Bravo, prksone! Šta je sa splitovima, brate? Sola, gde si? Hoću da ostvarim kontakt ovde i da ga izguram tom. Tamo je saj taj. Tamo hoću da ga izguram. Znači, iznutra na tamo. Umesto da istrčim ispred njega da ga ne. Evo, kao što sam najavio, novi trener SBB Vukova, prva sezona, Bojan Kovačević, ranije igrač, pa trener u Banatu, trener u Rumuniji i evo još jedna stepenica iznad SBB Vukovi. Bojane, jel ti to sad liči kao jedan ozbiljan zalogaj u odnosu na ono što si do sada radio ili imaš već iskustva u trenerskom poslu? Pa ne mogu da kažem, definitivno je čast i privilegija, ali ne želim da razmišljam o tome kao da je možda prevelik zalogaj, jer zaista, evo, i ti si sada spomenuo, stvarno već dugo ovo radim i sad sam već nekako i postao, mogu da kažem, da se svrstam u neke iskusnije trenere u američkom fudbalu, makar u Srbiji. Ja sam imao prilike to da vidim, bio sam kod tebe u Rumuniji. Jeste. Znam kako je to izgledalo i jako ozbiljni trenizi. Kako ti ove večeras izgledao, osim što je jako hladno, bar meni smrzu sam
se, vi koji trčite, bilo je malo toplije. Kako ti sad ovo izgleda? Prvi trening sa opremom da, danas. Ovo je bio prvi trening sa opremom. Odradili smo u decembru i januaru smo radili bez opreme. Radili smo više na atleticizmu i tehnici, onako osnovno malo uhodavanje. A danas je bila, je bio prvi trening sa opremom. S obzirom da imamo i neke nove igrače i da smo pridružili igrače iz juniorskog tima, ovi koji su tu od prošle godine, to je sve tip-top, nema šta, ali u suštini izuzetno sam zadovoljen kako je prvi trening prošao, momci su bili uzbuđeni, bilo je zabavno, trudili su se, bili fokusirani, disciplinovani i to mi daje ono nade da ćemo mi da odradimo super ovaj pripremni period, samo koliko nastavimo. Vidim večeras imao si dva pomoćnika, Uzi je tu, tu je Uzi, imaš i momka iz Pančeva, tako? Jeste. Šta se dešava sa prošlogodišnjim glavnim trenerom? Da. Se on priključuje kasnije, pomaže da. Tebi? Da, zapravo nakon prošle sezone smo seli svi zajedno i zapravo do ove promene je došlo upravo na Jimmyjev predlog. Njemu privatan život i obaveze u privatnom životu ne dozvoljava da se posveti američkom fudbalu u onoj meri u kojoj bi on želeo. Ali definitivno je tu i dalje sa nama. On trenutno je posvećen svojim privatnim obavezima, a uskoro nam se priključuje čim to on raščisti. Tu je i dalje Uzelac, sarađujemo od samog početka, tako smo i cele prošle godine, on na ofanzivnu, ja defanzivnu liniju, mi smo linijaški treneri i tu je Miroslav Markov, moj još saigrač iz Pantera i zajedno smo trenirali i klince u Panterima i često smo radili zajedno. On je tu sada došao da pomogne oko hvatača dok ne dođe kvoterbek, a kada dođe kvoterbek onda ćemo vidjeti, ako Miroslav bude hteo da ostane, može da ostane, ako ne, ne. Tu je i... To sam teo te pitam, importi dolaze, imamo za sada dvojicu, je li tako? I to će biti sve. Tako je, to je to, znači dovodimo kvoterbek. Kvoterbeka, to je Rajan Barabe koji je bio već pre dve sezone. Jeste. I dolazi neko koga si ti u stvari pozvao, imao se prilike da radiš sa njim u Rumuniji, je li tako? Da. Kako im igraču se radi? Devion Young, on je univerzalac. Uglavnom je igrao na strani odbrane, ali s obzirom da smo mi radili zajedno dve godine u Rumuniji, moja procena je da on može da doprinese mnogo više i da je veoma svestran, tako da ćemo ga tako i koristiti. A ima i tu jedna dobra stvar što se poznaje i odranije sa Kotrgakom, je li tako? Tako je, Ryan i Devion su bili na koleđu dve godine cimeri. Da, eto kako slučajnost da se nađu kao i sa igrači. Tako je, tako je. Baš, hvala ti Bojane i puno sreće u ovoj sezoni. Od džogira i preko. Ofanzivni skill, ceo. Idemo tamo. Ajmo jedan pjesak i možda. 2, 3. Wow! Momci, ajmo. Ajmo, momci. Ajmo dva najiskusnija, Sever i Coka. Ja ću u sredinu ovako. Ajmo, Severe, prvo ti. Kako krenula ova sezona? Teretana je bila skoro cele zime, ali tako? Nije bilo pauze. Teretana je bila od kad smo završili prošlu sezonu pa sve do sad. Ajde, bilo je tu malo selitba, vamo, namo, mora, odmori, ali generalno momci su ostali svi u formi, svi smo onako da kažem, razočarani učinkom od prošle godine i u Ceflu i u Srpskoj ligi, negde smo
shvatili da smo sebi postavili mnogo veći standard i sad to planiramo da opravdamo. Zato nismo izašli iz teretane, da kažem, od letos. Imali smo taj off-sezonski period koji je Supi odlično organizovao. Imali smo jedan trening nedeljno, taman malo da malo dišemo hladan vazduh, malo zagrejemo nožice, malo zagrejemo. Pa hladnije nego što je bilo, ali eto, hvala Bogu, ima nas na okupu, smo broj nam je veliki, dalje nisu svi ljudi tu, tek treba importi da stignu, vraća nam se kvotrbe Krajan, tako da svi smo jako raspoloženi. Dobro. Coko, priđem samo malo da mi ne izađeš iz kadra. Šta ima novo u odnosu od prošle sezone? Što se tiče fakulteta? Ja sam se ispisao sa jednog fakulteta i upisao novi. Šta si upisao? Upisao sam DIF. Aha, dobro. Tako da sam sad brucaš. To ću završiti lagano. Nadam se. Kaži mi, nismo imali prilike da pričamo prošlo sezona. Bila je kako stvari, je bila. Pričali smo posle utakmice, da, sad sam setio. Ali, dobro, kako ti sad posle eto, par meseci izgleda? Bio je baš visok poraz. Neuobičajeno za finale. Jeste. I mislim, nećemo ga zaboraviti, ali nećemo se ni osvrtati na njega. Tu je pozadi da nas gura da idemo napred. Da, ali Kragujevac je ozbiljno odigrao tu utakmicu. Bili su baš onako nadmoćni. Kako ti sad izgleda ekipa u odnosu na prošlu godinu? Spremni smo da grizemo. Nekako, ne znam da li smo... Ja mislim, što je Sever rekao, postavili smo standarde, ja mislim da smo prošle godine zaboravili da treba da dostignemo te standarde. Dostizali smo ih dve godine pre toga i onda smo krenuli sezonu i bili smo u fazonu, ok, mi imamo taj standard, ali smo nekako zaboravili da to i dalje treba da se grize. Severe, što se tiče međunarodnih utakmica, jedna je sada izvesna, je li tako? To je CFA Liga. Tako je. Kad se igra tačno? Kad je 20. aprila igramo u Firenci protiv Guelfi, kako se zovu, nemam pojma. Igramo sa njima i onda ako dobijemo tu utakmicu, igramo, mislim, dve nedelje kasnije u Beču protiv Danube Dragonsa, znači revanš utakmice što smo igrali ovde. Firenca je, vi ste šampioni Italije, je li tako? Tako je. Prošle godine Vukovi su igrali sa šampionom Parmom. Egal je utakmica bila, što znači da sa Firencom bi mogla da se igra, ali tako? Utakmica sa Parmom, ključni detalj odatle je da smo u crvenoj zoni imali 5 turnovera i u četvrtoj četvrtini se napravila ta razlika koja se videla na krajnjem rezultatu, tako da svi smo mi svesni da to nije naš rezultat odatle i jedva svi čekamo tu Firencu da pokažemo sebe na toj evropskoj sceni. Dobro, aj hvala, srećno, tek je sezona počela, biće i vreme da se vidimo još, tako da ajde puno sreće. Hvala Zabune. Hvala Zabune. Hvala, čao. To je to, momci, da skupimo stvari, molim vas da ne zaboravimo ništa na terenu, da razbijemo kadal, da se isteglimo ako hoćete i vidimo se sutra, isto vreme, isto mesto, gradimo dalje. Ajmo, bre! Prvi korak, ovcije, ajde, držimo nogu na gasu. Vukovi na tri! 1, 2, 3! Vukovi!